kako zoveš? Petar. Koliko godina imaš? 12. Ja, ti kad si počeo treniraš? Sa 6 godina. Sa 6 godina. Gde prvo u KMF. KMF, a posle svi ovam. Da. Lepo da si igra futbol, lepo si igra. Da. Da. Danas, dobro, ovo je jaka ekipa. Nemojte da se, da budete tužni. Sledeća utakmica će biti bolje, ili tako? Da. Da, odlično.